Ja, sie haben wir mal ein Video oder so mal per Video. Und ich war mit in der Stamme, da ist hat gewollt, wenn man eine Kapitän, ja, passt dann aber bei der Postnati. Und ich ja sana bei YouTube Erka, bei YouTube. Na, sag ich, se sedete moje videe, ako se budu svidjeli, lajkujte i subscribeujte. Naravno, ako se neki svidi, komentarišite. Sad krećemo sa pitanjima. Kako se zoveš? Zovem se Nira Šehić. Koliko imaš godina? Imam 11 godina, u aprilu će mi 12. Gdje živiš? Živim u Bosni i Hercegovini, u Zavidovićima. Koji si razred? Šesti. Najdraži youtuberi Irina Živković, Vavana, Marija Žeželj, Zorana. Ima još mnogo, ima ovih, ima jedna djevojčica što je tek sad krenula da snima kao i ja, to je Sanja Tešić. Tešić, ja mislim, Tešić, jo. Da li se planiraš baviti YouTube-om u budućnosti? Ne planiram se, ovo samo zato što gledam YouTubere neke pa želim da ja to radim zato što mi je zabavno i mogu da snim. Najdraža boja roza i plava. Što treniraš? Treniram rukomet i folklor. Najdraži sport rukomet. Boja očiju plava, boja kose između plave i smeđe. Imaš li Facebook profil? Imam. Imaš li Instagram? Imam. I bit će vam tu dole linkovi od Instagrama i od mog Facebook profila. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Ako vam se svidio, lajkujte ga i subscribeujte se na moj kanal. Ako vam se nije svidio, izvinite, nastavit ću se lijepo slagati i potrudit ću se da što češće objavljujem videe. Bit će zabavni, bit će nekoliko vlogova, bit će neki challenge. Ne znam, eto uglavnom, to je to za ovaj video, ćao!